jedan način rešenja tog problema je praviti stočno groblje, što je preskupo, to su desetine i desetine miliona dinara sigurno, a drugo rešenje je raditi tu komoru, taj zamrzivač, gde bi se određeno vreme uginule životinje čuvale, potpisuje se ugovor sa kafilerijom i na nekih 7-10 dana, zavisno od količine, ljudi su u obavezi da te uginule životinje pokupe. Mislim da se radi o kafileriji koja je u Indiji i na kraju uzimaju za dalji tretman i to je dovoljno da ne bunimo naše građane. Dakle, mi smo se odlučili zajedno u dogovoru normalno sa opštinom da ide to rešenje. Kupljena je ta komora prošle godine. Sada je potrebno da se ugradi taj rashladni sistem, kako se zove, pa je to neko povezao sa, odnosno profesor, sa zamrzivačem od 410 litara. Dakle, ovde se radi o jednoj većoj komori koja je možda nekih 20-ak ili možda nešto i više kubika, dakle, koliko će tu biti, 50-ak takvih zamrzivača o kojima je on pričao. I radi se o parama koje nisu tako velike za rešenje tog problema, dakle radi se o 500.000 dinara i to je samo trošak za popravku i za stavljanje u funkciju tog sistema, dakle ništa tu nije komunalcu, sve to što dođe kod nas mi odmah platimo, mislim da je izabrana firma Eko Mraz ili već ne znam ko, to će se odmah proslediti majstorima da oni najzad tu komoru stave u funkciju i da izbegnemo kazne od strane veterinarske inspekcije i da se pohvalimo da eto imamo rešenje za uginule životinje. U normalnim uslovima njih nema puno, dakle to je neki zgaženi pas ili uginula neka životinja, ali to je retko. I kad se ne zna, imali smo situacije kada su dolazile razne bolesti, pa domaće životinje, obično ovce, krave, pa je bilo tu eksistnih situacija kada je bilo i po 15-20 uginulih životinja. Ko treba, zakonska je obaveza, ne radi se ni o kakvim parama, ovo je najjeftinije moguće rešenje, verovatno jedno bar 50 puta jeftinije nego da pravimo stočno groblje, mnogo kulturnije, mnogo bolje, dakle, radi se sa kafilerijom koja će preuzimati uginule životinje, a mi ćemo ih samo u tim hladnjačama čuvati određeno vreme.